Za prelažene bolesti po stručnom metodološkom uputstvu može 4 nedelja posle oporavka, ali u praksi se izgleda i ovako do 3 meseca čeka. Možda i bolje tako, s obzirom da je imunitet i tekako dobar posle prelažene bolesti. I tu su praktični, teoretski 4 nedelje do 3 meseca od prelažene bolesti.